Deve sai che il praiale. Vedi il praiale ne fai aizza? Od meka sme dali koji je sad po nekoj gradi, što ne znam ni kaj su na sam. Šetam. Jedno kapučino mi napravio da ga pijem, bo, ne možem da ga pijem skroz, nešto dobro gadno je. I kafe to ne možem da ga pijem, to kriči ne ubo šmeka, nešto gadno šmeka. Ne možem da ga pijem kafe, to ga bo. Ajde kako, podam li se ima? Završi je.